Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona, a moj gost večeras jeste Milan Milenković, politikolog i urednik 2M radija. Gospodine Milenkoviću, na moje veliko zadovoljstvo. Prvi put ste, ako se ne varam, gost emisije Bez pardona i hvala vam na tome. Nema na čemu, drago mi, da sam sa tobom, pratim tvoje emisije od kada si procrkutao prvi put i oduševljen sam. Tako da, mi je drago da sam... Oduševljeni ste? Jeste, mnogo si dobar. Ovde nije sad cinizam na delu, ono je za vas karakteristika. Posle ću biti ciničan, a sad sam ozbiljan. Dobro. A da li bih pogrešio ako bih vas najavio i kao komentatora stvarnosti? Ne bih pogrešio u onoj meri u kojoj ja percipiram stvarnost, naravno. Stvarnost svi vide, znaš, stvarnost je kuguzica, svako ima svoju. Tako da, ja se trudim da vidim činjenice, a sad, ne istine, ne te stvari, ne doktrine, ne dogme, nego da vidim činjenice i da iz njih izvučem neki zaključak. Uspeš, ne uspeš, to ti je. Niste pristalica termina politički analitičar, za ne? Ne, glupo je, ti imaš zemlju u kojoj nema politike, ovde se politika vodi od spolja. Tako da su i potezi politički nepredvidljivi. Šta ja znam, šta će neki Amerikanac ili Brit da nazove danas Vučića i da mu saopšte mora da uradi, recimo. Jednog dana ustaneš i kažeš, od sutra mogu da radim u Albaniji, znaš no, kao, mogu da idem u Albaniju da radim za 200 evra. I kao, je, to je ono što sam celog života želao. Neko je pozvao telefonom i rekao, ukidajte se. Ono, mogu radne vize. Znaš, možeš ti da odeš u Albaniju, može i Albanac ode. Kako ti to da znaš unaprijed? Da. Kako može? Na osnovu koje logike? Nema logike, neko je pozvao telefonom i to je to. Ali u svakom slučaju vi našu stvarnost perfektno, dozvolite sebi da budem ličan, komentarišete i u vezi sa analitikom generalno, tu ste takođe veoma uspešni, da ne kažem besprekorni. Evo, u vezi sa ovim našim poslednjim izborima, gotovo sve što ste negde pronicljivo onako najavili se i obistinilo, počeši od one Rike ispred Rika i svega što je usledilo onoj postizbornoj dinamici tokom pre svega meseca januara. Međutim, vi kažete da nije stvar dobre analitike, već dobrog pamćenja. Dobrog pamćenja. Kako kaže Brana Crnčević, sve što je bilo, opet će biti. Ljudima nema spasa od ljudi. Mi smo gledali Riku ispred Rika do sad jedno 10 puta. Što ne bi bilo 11? Mislim, gledao si je. Jedni proglase pobedu, drugi proglase krađu. Jedni proglase pobedu, drugi krađu. I to tako traje iz godine u godinu. To je jedna predstava koja mora se odigrati. Ti gledaš Pop Ćiru i Pop Spiru, je li tako? Mm. Gledaš predstavu. E sad, Pop Ćira i Pop Spira mogu se zamenja, ali predstava ne može se zamenja. Predstava je uvek ista. Pop Ćira i Pop Spira. Predstavu su režirali stranci, a Pop Ćira, recimo neki Đilas i neki Vučić mogu se zamene. Nama to ne znači ništa. Potpuno svejedno. Znači, mi opet igramo Popa Ćiru i Popa Spiru, nema veze. Oni su odredili tu predstavu. Tako da nije teško, ne možete i pogoditi procenat u procenat, to je bez veze. To nisam, recimo, neke stvari nisam pogodio, mislio sam da će Dveri i Zavetnici preći, cenzus, prevario sam se, ali to je jedno što sam se prevario, drugo nisam. Ali kako da znaš? Oni... Pa, mnogi su se prevarili, bar, evo, sad ste njih spomenuli i baš s njima u vezi, svako, ja mislim, ovde od nas u studiju, ima nas se prevario kada su oni u pitanju. I ne samo oni, da budemo iskreni. Ja ne verujem u spontanost izbora. Ja verujem da su kvote podeljene pre izbora i da mi samo gledamo jednu predstavu koja je već negde proba odigrana, znaš. I mi gledamo predstavu koja je dogovorena. E sad, da li baš ovi Dveri Zavetnici znaju da neće proći ili je to dogovoreno iza njih? To ne, ali ja garantujem da izbori nemaju nikakve veze sa onim što narod glasa. Znači vi ne dopuštate ta iskakanja neka... Ne, ja sam siguran, ima jedna knjiga koju je napisao moj briljantni profesor Smiljan Lazin, davno nekada, to, knjiga je stara možda i 45-50 godina, zove se Regulisana stvarnost. U regulisanoj stvarnosti nema iskakanja, nema spontanosti. Mi živimo u regulisanoj stvarnosti, ako se desi nešto spontano, poput malo koste ili tako nečega, znaš, nešto što je izvan režije, vrlo brzo se to svede u režiju. Odmah se to protokoliše i svede se opet na regulisanu stvarnost. Tako da, ovo je banalno, to šta će biti za izbore, šta će biti, to su banalne stvari. Postoje račve, neke gde ne možeš da budeš siguran. Recimo, nisi to hteo me pitaš, ajde kažemo, Milo Đukanović kada je padao s vlasti, tu izbornu kampanju, kada je parlamentarno padao s vlasti, ne on lično, nije vodio uopšte, znao je da će padne. Nije vodio uopšte izbornu kampanju, izgubio je za jedan glas i nije kupio ni jednog poslanika, iako je pre toga podmitio već 100.000 Crnogoraca, baš tog jednog nije mogao nađe. Znači, stigo je Katil Ferman iz inostranstva, dosta je bilo.
dogori, završi priču, Milo je disciplinovan, namerava da lepo krcka penziju negde i on neko slobodan završi u Hagu, nego da lepo. I to će uraditi i Vučić. Jednog dana će stići Katil Freman sa zapada, reći će predaj Beograd. Vidjet ćemo kakva će biti kampanja. Da li je to slučaj možda već sad, ove godine, na ovim ponovima? Samo gledaj kako počne kampanja. Ako počne ozbiljno kampanja, ne namerava da preda Beograd. A ako zamlitavi, ako počne opoziciji i daje medija, to znači da je stigao Ferman da tako mora sarade sa opoziciji, da Beograd ide jedna stvar protiv, jedna za, ali recimo ono što ide za to da će opozicija možda dobiti izbore, je to što je Beograd na vodi, metro, Expo prebacio na republički nivo. Da izvuče opoziciji taj sladak kolačić od nekoliko milijardi evra, jer valjda niko ne misli ozbiljno da opozicija hoće menja stvarnost. Oni traže svoje mesto u ovoj stvarnosti, a ne da sad traže neku novu stvarnost. Tako da, mislim da to, okretao se, mislim da to Vučko lepo radi i mislim da će iz kičme probati da ih dobije opet, bez obzira, samo da ovog puta to bude koliko toliko legalno, da sačeka da ovi purgeri beogradski odu na more ili na 1. maj, da ih ne bude dovoljno ovde, kraj priče. Pa mi vidimo da je po svemu sudeći krenulo se ozbiljno u kampanju, bar kada je u pitanju Srpska napredna stranka, doduše to jeste mašinerija od koje smo i navikli na takav način borbe. Videli smo i već jedan skup u Šumicama, videli smo da se radi kampanja od vrata do vrata, da dolaze ljudi iz drugih, konkretno evo recimo iz Zrenjanina, da dolaze u Beograd da rade isto. Pa ne da vam to dovoljno signala da će ipak biti ozbiljna kampanja i da neće biti prosto? Kampanja se računa od momenta raspisivanja izbora, se oficijalno računa kampanja. A ovo je sve onako, izvinjam se na izrazu, palamuđenje. To je ono uobičajene srpske priče koje dolaze nijotkud i ne vode nikud. Znaš, to su te priče bez veze. Ono, mi napredujemo svakog dana u svakom pogledu. To su banalne priče koje umiruju te. To je ona dnevna porcija koja nam sleduje svakako. Tako je, pa naravno, ti svako jutro kad se probudiš, moraš da gledaš u televizor, a ne u frižider. To je osnovni zadatak medija. Ne gledaj u frižider. I dok god gledaš, budiš u kutiju, sve je super. I to se radi rutinski. E sad, kad krene kampanja, vidjet ćemo signal je koliko će mediji, kako će se postaviti prema opoziciji. Na RTS-u se zapaža jedan zaokret. Ne znam da li si primetio, oni prvi počinju s tim. Počeli su da turiraju Vučića. Stanojević je bio prema Vučiću neobično neprijatan u poslednjem intervju. Onako zlobno moram da kažem da je više puta pre toga bio neobično prijatan prema Vučiću, ali sad je rešio bude neprijatan. I bio onako neprijatan uz onaj osmeh kod Dragulča. Ali dobro, nema veze. I počeli su da ovode opozicionare i da između dvojica opozicionara stave jednog iz vlasti da ga oni muče, znaš. To do sad nije bilo. Tako da ja po tome prepoznajem da će RTS inače ne pripada Vučiću. To sam uveren da pripada strancima i da će oni raditi onako. Bujke nije tu voljom Vučića. Bujošević je tu. I izašao mu je svaki mandat, on bi trebao da je uvek penzioner. On je dalje tu voljom inostranaca. I Vučić zbog toga često kritikuje RTS-a, nikada Pinky Happy. Ja sam uočio jedan šablon kada je u pitanju RTS i konkretno ova emisija koju ste spomenuli, zove se, pa bit ćemo slobodni i govorit ćemo bez pardona i cenzure, a Takovske 10, neki šablon gde kada bi neka tema trebalo da dobije na značaju, uvek se pozivaju nekako sleva na desno, bar onako kako bi to trebalo da bude na papiru, i opozicija i vlast. Pa recimo imamo Mariniku Tepić, SSP, to je valjda kao, to su predstavnici socijaldemokrata na strani opozicije, pa imamo na primjer Miroslava Aleksića koji bi trebalo da predstavlja tu neku demohrišćansku varijantu opozicije. E onda imamo neku Snežanu Paunović, pa da čisto zbog te rodne ravnopravnosti i Socijalističke partije Srbije, i onda uvek po pravilu bude tu i Vladimir Orlić, da pokrije i ovu opozicijonu. Zaista sve ide na tragu onoga što vi zovete tom simuliranom stvarnošću. Dakle, neverovatno je da i to je taj šalo se... Niko od njih nije ništa od onoga zašto se izdaje. Niti ovaj demohrišćanin, niti bi umeo da objasni šta je demohrišćanstvo uopšte. Kad bi ga sad pitao šta je demohrišćanstvo, ne bi znao. Pitaš je li Hrist izabran na nekim izborima, demokratski ili šta je, znaš, nema veze. Ne bi znao ti objasni. Marinika Tepić isto, mislim, ajde, univerzalna neznalica i ovo sve. I ti kad pogledaš to, kad se skupe Bećari, ona Snežana Paunović, ona je namazana, i ovo i Orlić, oni su namazani, profilisani, profesionalni diskutanti, i to, znaš, to sasvim drugi nivo stvarnosti. Prošli su kroz akademiju na kraju krajeva.
Ma, što su prošli akademiju, nego to od osnovne škole bio predsjednik razredne zajednice, pusti ti to. To je taj profil. Pa daj, otimo sendvič od druge dece, pusti ti to, to je poseban tip ljudi. I sad oni kad se skupe tako, to se simulira neka diskusija između različitih političkih opcija. Zapravo pitanje je samo kako do tanjira čorbe koji se nalazi u sredini čantre. Srpskog, do čantre. Dobro, ne znam svi šta je čantra, čantra je inače ona, to pijačni, ovi što naplaćuju pijačarinu, nose torbu, kožnu koja se zove čantra, i onda seljaka uzimaju pare i stavljaju u čantru. Pošto se u centru srpskog političkog života nalazi čantra, onda su svi oni na tom zadatku. Samo što Raja ima utisak da se bore za neke principe, što je meni već veoma smešno. To je tragično po svom ishodištu, ali zapravo je veoma smešno u postavci. Narod zaista veruje da ovde postoji neko ko će se zauzme za njega. Jer tebi je prirodno, ajde, baviš svojim, da će milioneri da brinu o sirotinji ili da će milioneri dozvoliti da sirotinja bira ko će oni da vlada. To je neprirodno. To se nikad neće desiti. Toma Filan je bio juče gost, evo i na tragu ovoga što pričate, on je rekao da nema svađe kod sirotinje. Govoreći o pokretu Mi glas iz naroda, ali ajde, teo sam samo malo da se nadovežem na ovo vaše. A što se tiče čantre, a teo sam da jedan deo emisije tamo možda pre kraja posvetimo onome što ja lično nazivam MM leksikon, jer ima tu dosta nekih zanimljivih termina. Satrovačkih termina. Da, jako zanimljivih kovanica vaših. Ja ne pratim sad vas ne znam koliko godina, ali sam neki uspe da ukačim i nisu možda ni svi za priču, ali ima neki zanimljivi koji ćemo se dotaći pre svega kada dođemo do ovih međunarodnih tema, Rusije i tako dalje. E sad, volao bih da se osvrnemo zaista, da probamo da budemo, ajde, ozbiljni koliko je ova naša opozicijona scena, bar pretenduje da bude. I želim da vas pitam, da li je opozicija okrnjenom kredibiliteta izašla iz ovog postizbornog... Apsolutno. Nikakve sumnje nema. Anketa je pokazala da 80% onih koji su glasali za opoziciju nije želeo da oni uđu u Republičku skupštinu. Ali gle, opozicija koja se uvek poziva na glas naroda, ovog puta je ignorisala glas naroda. Ovog puta? Ti si mlad, ne znam da se sećaš koliko je puta razna opozicija ovde sklapala ugovore s narodom koji su trajali onoliko dok notari nisu otišli posle sklapanja ugovora i tako dalje. Nema tu ničega, to je priča za malo deca. To ko poveruju, to nema ništa. Dakle, opozicija samo želi, kažem, svoj deo kolača i to je sve. Vi, kada govorite o tome, pretpostavljam da insinuirate na ovu priču o mandatima i zato želim da vas pitam, da li mislite da bi opozicija taj okrnjen kredibilitet uspela da ostavi ajde celovitim ili da ga podigne, da nisu prihvatili bar te mandate, odnosno te poslaničke plate? Jer ovako im sleduje po zakonu novac kao poslaničkim grupama. I to, boga mi, se udvostručilo za poslednjih nekoliko godina, ja nisam obraćao pažnju, znaš. Pa inflacija je i... Jeste, i red je da i oni nešto zakačuju od inflacije, a ne samo ovi na vlasti, tako da... oni imaju okrnjeni kredibilitet iz više razloga. Prošle godine, sad može nekom se sviđa ili ne sviđa ovo što ću kažem, bilo je najmanje 100.000 ljudi na ulici. Uspeli su to da svedu na 500. Od kad je opozicija krenula da ih vodi, sveli su na 500. To je skandalozno. Ti ljudi koji su to uradili trebaju odmah da odu iz politike. Međutim, ne, oni su opet krvo zaradili mandate i opet su u politici, znaš. Ti si sveo, ali to je ozbiljan zadatak, da je tebi neko dao zadatak da sa 100.000 ljudi svedeš na 500, ne bi spavao tri noći, ne smišljaš kako da to uradiš. Su to sjajno uradili. Tu su izgubili jedan deo kredibiliteta. Drugi deo oko ovoga muljanja sa Vučićem, odnosno pristali su na neregularne izborne uslove. Naravno, tu uvijek ide priča, bojkot ne vodi nikud. To nije istina. Bojkot je koja beše 2000-te, vrlo oštetio Vučića, požurio da raspiše nove izbore. Vrlo je neprijatno nemati opoziciju u Skupštini. Pa mislite 2020. Je li tako? 2020. Da, tada je, mislim, bio bojkot. Da. Ja više se ne sećam, nije važno, izbori svaki 15 dana. Izgubili su kredibilitet i tu, pristali su na neregularno. Prvo je bilo, nećemo on, jer bilo ono kao, ko traže izbore, taj izdajnik. Tako, 15 dana kasnije, ko ne traže izbore, taj izdajnik. Čekaj bre, polako. Neka orijentacija kod ljudi mora postoji na duže od 3 dana. Nemo šta ti kaži, 3 dana ovako, 3 dana onako, znaš. I tu su mnogi drugosrbijanci, nisu ni oni mnogo bistri, nisu mnogo bistri od ovih Vučićevih Teletabisa, ali mnogi od njih su ipak prozreli igru. Čekaj, bre, nemoš me radiš tako ko konja. Pa sad opet su ušli u Skupštinu protiv volje svojih birača. I da ne govorim da sad spali smo na dve fraze. Jedna fraza je nemamo bolju opoziciju, što je budalaština svoje vrste. I druga fraza je kako ono beše, šta je bilo to...
isto je fraza u vezi opozicije, ono, kao oni se bar bore nešto i ne znam, neke gluposti. Od toga nema ništa. Znači, ta masa drugosrbijanaca nije u stanju da iznedri bolju opoziciju. Samo moram da se osvrnem na kratko na onu vašu opasku u vezi sa protestima i da su tu već izgubili deo kredibiliteta. Ja se sećam kada sam pristupao KTV televiziji, trebalo je da odradim jednu pilot emisiju sa Dikićem u Zrenjaninu u njegovom studiju. I sećam se da sam u pripremi te emisije se iskoristio, na kraju kraja mi smo tu emisiju snimili, čak se može i pogledati, čini mi se, a iskoristio sam jednu vašu rečenicu gde ste vi, možda baš i kod njega u jednoj od emisija vaših razgovora, rekli da je Vučić umjesto policije poslao opoziciju na demonstrante. Ima li šta bolje? Opozicija rađa vrlo, policija rađa vrlo neprijatna osjećanja kad bije, znaš. Ono, ko će glasa za... To smo videli na kraju krajeva u julu 2020. kada je bio onaj... Ko će da glasa za onoga ko bije njegovo dete na ulici? To je, Vučić je pametan, Vučić nije dileja da šalje policiju, znaš, ono, po svaku cenu. Policija za, ne daj Bože, pre policije ima opoziciju, ima neformalnu policiju, razne navijače i ovo. Parapolicijske strukture. Tako, ima čitav spektar oni koji mogu da biju pre nego što... Ali ja se slažem s njim, treba je pustiti opoziciju. Niko ne zna kao opozicija da kompromituje proteste. Ja ono što primećujem, to primećuju valjda i svi koji nemaju koristi od angažmana političkog, ja nemam, pa mi je lako da primetim. Opozicija nema nikakvu ideologiju. Jedina ideologija opozicije je mi ćemo da radimo isto što je Vučić, samo poštenije majke mi mile. Ja ne mogu, isto hoće divlji kapitalizam, niko nema ništa protiv toga. I dalje se nastavlja sve isto, hod u Evropsku uniju ili hod ka BRICS-u, potpuno sve jedno. Važno je samo da mi hodamo negde, znaš, da... Ne vidim koja je razlika među opoziciji i Vučića. Ideološka razlika. Ideološke razlike nema. Vučić i Đilas imaju potpuno istu ideologiju, a i ovi na nacionalnoj strani stoje samo u redu da ih Vučić kupi. Oni nemaju nikakvu drugu ideju šta bi radili nego da ih Vučić kupi. Pa stoje još ko u redu to? Prema vašem uverenju. Pa pazi, postoji nekoliko ekipa koje su tu na rezervnoj klupi i kad se ovo bude potrošilo, uskočit će. Nemoj da zaboraviš da Miša Vacić nije u skupštini. Daniel, onda ovaj, Mihalji. Pa ima, Mihalji, da. Da, ima vremena iza njih, doći će oni na red da izađu na teren. Polako, kad se ovi budu potrošili... Znači, verujete da sad već kad ste dvojicu imenuli ovako javno, verujete da će do te mere naša ova politička scena da se vulgarizuje, da bi oni mogli da nađu svoje uhlebljenje i mesto pod suncem? Evo ti jutros u novinama, ako si čitao Pres Desk jutros, pronađena mumija vanzemaljca. Pa što ne bi oni mogli da budu u zemlji u kojoj je pronađena mumija vanzemaljca? Nisi ispratio. Što oni ne bi mogli da budu nešto? Pa gledaš Anu Brnabić. To nije Nestorović objavio, samo da budemo... Ne, mislim da nije Nestorović, to je Blic. Možda i nije Blic, ali, a ne, Blic je objavio drugu glupost. Ovo je Alo objavio. Ovaj vanzemaljac pronađeno... Dobro, pronađen je vanzemaljac, ali on je panter još uvek nije, to znamo, apatinski panter. Ne, samo panter, to koje se sve priče ovde puštaju, nego to sve prođe za nedelju dana, znaš. Kao što kaže onaj u filmu Blind Runner, kao suze na kiši, nestane, znaš. Mm-hmm. Tako i ovo, u poplavi, jer ti kad hoćeš da sludiš nekoga, jel? Ne treba ti da se svađaš oko jedne priče, da li je tačna ili nije. Pustiš pet priča. To je najsigurnije. Gde je sakren Draža Mihajlović? Pa svuda. I time si obesmislio potpuno sve priče. Da, tako ide. Ti samo obesmisliš stvarnost i to je to. E sad, pošto ste citirali Blade Runnera, ovo je potpuno van svega što ću vas pitati, palo mi prosto na pamet. Moram vas pitati, pošto Blade Runner, jeli, zna se koga tada radio, a sada, pre nekoliko godina, izašla nova ova verzija, odnosno zapravo nastavak koji je radio ovaj Denis Villeneuve, da, koji je umeđu vremenu snimio i što se mene bar tiče tehnički dva besprekorna firma, Dinu 1 i Dinu 2, jeste li ispratili možda? Kako da ne, pa Dina 1 je film moje mladosti. Tako pitanje je. Da li se ti rodio kad je snimana. Da. Dina 1 je, to igra onaj McLaughlin. Jeste, da. Koji je igrao u Twin Peaksu i kod Davida Lynch-a u Somotu. Dobri su to filmovi. Filmovi su sve više tehnički besprekorni, a sve manje nešto govore.
A dobro, ali jeste uspeli da, pošto je sad u toku emitovanje Dine 2, jeste uspeli da pogledate i drugi deo? Ne, drugi deo nisam pogledao, nijedno. Ja sam bio baš na toj kao nekoj predpremijeri, bili smo, meni je bilo zanimljivo, bili smo žena i ja, i za nas jedan bakic i dekica u celom bioskopu. I to mi jako obradilo kad sam vidio da jedan bakic i deka dolaze gledaju Dinu 2, eto 2024. godina, verovatno se seća i one Dine koja je rađena, ne znam, krajem 80. godina, ako se ne verujem. Boga mi... Pre. I pre toga, pre tako. Toga, da. Da. A meni je ono što meni je zanimljivo bilo zapravo ovdje u ovom drugom delu vidimo i cara, odnosno Christophera Walkena koji je i tada glumio što je... Samo sad ima 80 godina. Da. Ali evo, tu je preporuka. Meni je lično drugi deo, potpuno sada onaj prvi deo dobio smisao, pošto mnogi ljudi su komentarisali kako je nedorečen. Jeste, ali to jeste poenta cijele priče, zato što u ovom drugom delu su otvorili tu temu mesijanstva i mislim da će biti jako zanimljivo. Samo što ljudi... oni koji su imali 50 godina kad je emitovana Dina 1 nisu vidjeli razrešenje. Umrli su umeđu vremena. Pa tako da, nije došlo jedno nije za došlo, drugim, da, nego je razmaknuto. Ali ovdje će doći, ovdje postoji potpisan, ja mislim da će biti trilogija i da ovaj epilog dobije za par godina od cijela ta priča. Nekada je bila vrlo tesna razlika, mala razlika između dobrih science fiction filmova i distopija, znaš. Ono, mala je razlika bila. Uglavnom su vukli na tu stranu neki ružni vrli novi svet i to science fiction išlo u tom pravcu, a onda se promenio u pravcu Rata zvezde, onih lepih. Dobro, Rat zvezde je bio pre ovoga, ali kasnije taj pravac otišao mnogo dalje nego ovaj Blade Runner, recimo. Blade Runner je film koji otvara mnoga interesantna pitanja. On nije samo lep science fiction, nego otvara i neka interesantna pitanja egzistencije, ali to je. Eto, pogledat ćete pa ćemo u nekoj radnoj prilici razgovarati, a sad idemo na kraću pauzu. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, kraći blok reklama pa nastavak emisije Bez pardona. Ponovo smo u studiju emisije Bez pardona, moj gost večeras Milan Milenković, nastavljamo razgovor. Ajde sad da iskočio sam sa ovom digresijom vezano za Dinu. Zanima me da se vratimo za trenutak još na opoziciju. A da li bi trebalo recimo demonstranti kojih je bilo na ulicama do duše zaista u jednom mizernom broju tokom januara, trebalo u narednom periodu da počnu da zahtevaju bolju opoziciju prema što krenu da ruše zaista Vučića? Ali to je jedno da kazne opoziciju. Da je stave do znanja da ona i ne mora biti u skupštini, da ne mora vuče pare. Oni su suočeni sa tim, mada, nisam ja siguran da opozicija, bar Đilas i ova opozicija, nisu u dogovoru i sa strancima. I da oni i ne smeju da menjaju ideologiju. Te bi sad najzgodnije bilo promeniš ideologiju, da se razlikuješ od Vučića. Od divlje kapitalizma. Da skreneš, jer ti pada u oči da Srbija nema ni jednu komunističku stranku. Ni čak ni socijaldemokratsku. Srbija, svi su u desnom centru. Iako se mnogi deklarišu. Ne, deklariše se, može se deklariše kako hoće, ali njihova praksa pokazuje SPS, pola glavnog odbora su biznismeni, bre, to nema zezanja uopšte. Kakav je Bajatović borac za radnička prava? Ali sad bi vas demantovali Dobrica Veselinović i Radomir Lazović. Što? Oni su zeleno-levi front. Oni su deklarisani zaštitnici prava radnika. Dobro, evo, je li Dobrica Veselinović u privremenom organu? Koliko znam, jeste. Je mu pristupačno kao članu privremenog organa da gleda papire gradske, da je šta i koliko otimano? Pretpostavit ćemo da jeste. Pa nije nešto crkutao, nisam ga čuo da je izašao s nekom pričom. Znaš, nisu oni borci za radnička prava. Ne mogu da budu radnici, ti možeš samo da kažeš, mi smo borci za radnička prava, ne tako što ćemo tražiti da radnik radi umjesto 9 sati u Srbiji, da radi 7. Ne, mi ćemo tražiti svojinu. O tome se radi. Razlika između levice i desnice nije u sentimentu ili u borbi za sat plus minus. Borba između levice i desnice se odvija da li treba budu kolektivni oblici vlasništva ili ne. Odnosno, da li treba budu privatni. Da li Srbima treba pripadaju rude, šume, vode, jel tako, da li to treba se privatizuje? Da li, ja ne znam koliko su tvoji u Srbiji, na primjer. Ali da li neko ko živi 200 godina u Srbiji ima pravo na neku kućicu i neku okućnicu koja je apsolutno nedodirljiva za izvršitelje? Pa tvoji preci žive tu, bore se, 200-300 godina se bore. Nema li ništa. Svaki dronja koji juče postoji izvršitelj može dođeti iz prazni. Pa da vidim ko će skoči na izvršitelje, ko će kaže ukinut ćemo izvršitelje. Ajde vidim te borce za radnička prava ili borce za prava uopšte. Ukinut ćemo te neke stvari... Znaš, njima je sve u redu.
Oni su borci za radnička prava koji nemaju ništa protiv Beograda na vodi, koji nemaju ništa protiv EXPA, koji nemaju ništa protiv metroa. Kakva crna radnička prava. To sve priče za malo decu. Mi se deklarišamo, sad ti ja kažem, mi smo, ne znam, borci za radnička prava i kako se borimo, pa je li bio Vulin borac za radnička prava? Apsolutno. Je li bila deviza radnik nije sluga, seljak nije rob? I ko je posle doneo ovaj zakon o radu, najrigidniji do sada? Da, ministar za boračka je socijalno pravo. Tako je, koji se zove Aleksandar Vulin. Da, a mnogi, siguran sam da ste primetili, mnogi ti javni komentatori, politički analitičari, u osnovi i političari, ne prihvataju više tu podelu na levicu i desnicu. Oduše, ruku na srce, i čini se da je to neki trend koji dolazi sa zapada i tamo je, rekao bih, slična situacija. I sad se sve svodi na to globalizam, antiglobalizam ili suverenizam, kako oni kažu. Da li vi prihvatate... Ja ne. Za mene je ta razlika večna. To što se podmeću druge tačke razlike, globalizam, ne znam, globalno zagrevanje, 300 čuda, to ko misice, ono, znaš, da se zakrpi ozonska rupa, to je najvažnije. Jo. Pa nije ovo izbor za mis, ovo su životna pitanja. Mi hoćemo svojinu, mi hoćemo da mi raspolažemo profitom u ovoj zemlji, jel tako? Da li ovaj narod nekad je raspolagao profitom, viškom vrednosti? Sa tim profitom raspolažu stranci, koji drže svoje firme ovde. I onda kad kaže, mi imamo bruto nacionalni dohodak, ne znam, toliki, toliki, ko ima? Kod nas je bruto domaći proizvod i bruto nacionalni dohodak, za one koji znaju razliku, razlikuju puta pet. Bruto domaći proizvod je mizeran, a bruto nacionalni dohodak je veliki, jer ga ostvaraju strane firme ovde, ali mi od toga nemamo ništa. Šta mi imamo od jure? Još i dajemo plate radnicima. Mislim, da. Šta mi imamo? Tako da su te priče onako prilično bljak, ne znam. Uvek će biti ta razlika u svojinskim pitanjima, razlika između levice i desnice. A jednom prilikom ste rekli da, sad na tragu ove priče o strancima, da Vučić uopšte nema instrumente vladanja, pre svega instrumente sile, i da je zato prinuđen negde da stvara ove parapolicijske i druge strukture. Dokle mislite da će mu Zapad tolerisati, evo, da se potrudimo malo da budemo i aktuelni u kontekstu ovoga što se sad ponovo su objavljene krike i objavio i tekst, verujem da ste ispratili vezano za Sky aplikaciju, te nove prepiske. Do kada verujete da ćemo, pošto vidimo recimo u Crnoj Gori, da to ide onako nekako, reklo bi se, brže, dosta transparentnije? Edo i Markus, Oskar. A Oskar se ne zna. Oskar je tajanstvena ličnost koji je iznad njih. Da. Pa ne znam, pazi, pratim ja sve to, ali kako ti kažem, Vučić još uvek uspeva nekim nagodbama, kao i u svim drugim situacijama, i te nagodbe otkrijemo kasnije. Zašto? Mi imamo jedan fazni pomak. Mi gledamo prošlost. Jer ono što se danas dogovore, ti ćeš to saznati 2030. O tome se radi. Recimo, banalna stvar, ovo oko izbacivanja dinara na Kosovu. Ja sam uveren da je to dogovoreno pre 5 godina. I da sad treba samo se predstavi s Orabima priča da je to Kurti uradio na svoju ruku i da će mu Zapad izvući uši, što se neće desiti i nije se desilo. Znači, strašno su, dali smo četvorku iz vladanja što je to uradio i ništa drugo nisu preduzeli. Dakle, mi smo pristali na to. E, tako mi gledamo zapravo prošlost. I ovo što gledamo Edu i Markusa i Oskara i sve te stvari koje gledamo, mi gledamo prošlost. Vučić negde nalazi način da kupi svoje pravo da se ne da ko je, da se ne zna ko je Oskar. Da li je to neko popuštanje na Kosovu, da li je to davanje još nekog rudnika, neke biznis prilike, keša, nemam pojma šta radi, ali za sad se ne zna ko je Oskar. A da li verujete da će se ikada i saznati? Da zanemarimo sad ovaj... Da li će to nekad biti i važno uopšte? Oni ako ga obore pre toga, više nije ni važno. Da. To je moje sledeće pitanje, trebalo da bude, da. Ako ga obore pre toga, a on je, ja mislim, ja Vučića tako čitam, možda se vara, možda neki fajter neotkriveni, da ja to nisam pročitao, a mislim da će kao Milo Đukanović vrlo disciplinovano sići s vlasti, kad mu se kaže. Da. E sad, hajde da ne čekamo baš kraj emisije da otvorimo ova pitanja vašeg leksikona tog. Ja bih volio za početak, kako se nametne, kako vi neki ubacite termin, da ga razjasnimo. Meni uvek na početku kada sam ulazio, ja ću priznati, recimo, iako dolazim iz Vojvodine, nikada nisam, recimo, državni posao uspeo da ukačim. Pokušavao sam, ali to je već bilo kasno, jer ti zaista treba da od početka kreneš tu priču da upiješ. Tako i rekao bih nekako vaše emisije, ne mogu baš sve da pohvatam od ranije, iako moji drugari
Inače, vaši... da, inače, vaše, veliki vaši simpatizeri me stalno bodre i ohrabruju tome. Ipak, ostaju neki termini koji meni do kraja nisu jasni i recimo jedan od prvih koji možda i do danas nisam u potpunosti razjasnio jeste upravo termin soraba. Pa evo, da li možete ovom prilikom da razjasnite našim gledalcima konkretno šta znači sorab? Sorab je Srbin koji je izgubljen u građanskom društvu. On je lažni građanin, lažni nacionalista. On veruje da on jeste to. On subjektivno misli da to zaista jeste, ali to je čovjek koji se rastao sa precima i sa tradicijom. On je iskorenjeni Srbin. Hajde, kažem, najjednostavnije, sorab je iskorenjeni Srbin. On je koji je raskinuo dodir sa precima, sa tradicijom, sa običajima i sad je kao lokvanj, ono, plovi. I misli da se da on nešto još i znači. To je tek interesantno. Iskorenjeni Srbin, da. Iskorenjeni Srbin, da. Srbin koji više nema spojiti sa precima, sa kulturom, sa tim stvarima. Ali to mu ne smeta da drugima daje zadatke kako Srbin treba da izgleda. Da. Jasno. A ono što isto, ne znam da je sad vaš baš patent, da kažem tako, ali šatriotizam, termin šatriotizma, jel se koristite njime? To je šatropatriotizam. Tako je, šatropatriotizam. E sad, što, s tim u vezi, dakle, ta priča o tim lažnim jeli, patriotama i generalno, ajde kažemo, šatriotizmu, kompromituje srpsku naciju, zar ne? To je isto jedna od vaših... Da, moj deda, moji su sa Kopaonika gore, ja nikad nisam čuo gore, žive samo Srbi. Ako je neko doveo neku ženu kada je služio vojsku, pa doveo ženu od nekud, ali žive samo Srbi. I za mene patriotizam na ovaj način, majice, zastave i sve to, meni taj patriotizam nije jasan. Moj deda je, aj kažu ovako, predao se 46. pobednicima. Nije se predao 44. nego 46. se predao. Nikad nije vikao da je Srbi, niko tamo nije vikao da je patriota, niko čak nije vikao da je postoji pravoslavna vera, to je bila srpska vera, švapska vera. Znaš, uvek je to bilo nekako tako, niko nije mislio o katoličanstvu i pravoslavu. Tako da ovaj moderan način predstavljanja tih stvari, taj moderan patriotizam, previše je bučan da bi bio pravi. Kako kaže Špengler, kaže, prava vera ćuti. Isto tako i pravi patriotizam ćuti. Pravi bol ćuti. Kad se desi nešto strašno, čovjek utrne, nije mu do dranja. Znaš, sve što je pravo, što je duboko u čovjeku, ono je tiho. Ono što je plitko, to buči. To se dere. I meni to strahovito smeta, kad vidim da mi neko ono, busa se, grudo busa se, ono, kao on je Srbin, on je pravoslavac, ne, molim te to da radiš. Samo me ubeđuješ da nisi, što se više dereš, sve manje ti verujem. Da, vi ste napravili isto jedno slikovito poređenje kada ste želeli da rekao bih, poentirate u vezi upravo sa ovom pričom, vi ste rekli kao oni pitbullovi kada su na dva lanca. Hteli ste da objasnite kako danas ne ustaše, ne četnici, taj pokret moderni četnici, moderni ustaše izgledaju, pa ste ih predstavili, koliko se sećam, kao dva pitbulla na lancima koji sve i ako bi došlo do opuštanja s lanca, bi se samo... Samo bi se unjušili i nastavili tamo da se šetaju, pa to je sve predstava. To je sve predstava. Vrlo malo je ostalo onog ozbiljnog elementa u srpskom narodu, onog koji je spreman i da ubije i da pogine. I nestali su nam nagoni. Nekako, naš narod je stari, oni ljudi koje ja pamtim, a ja pamtim, toliko sam star da pamtim učesnike Topličkog ustanka. I njihove priče koje su zaista strašne. I to, ti ljudi su imali u sebi nagon za junačkom smrću, koji je nestao iz srpskog naroda. Nagon, ne da se umre, svako umire, ali da umre junački. Oni su imali taj nagon. I Kosta Vojinović je umreo junački. I mnogi drugi. Imali su nagon pa i za pljačkom, i za onako, veselim pokoljem neprijatelja. To su neki nagoni koji pripadaju našim drevnim bogovima. Ovo modernom hrišćanstvo odgovara ovakav Srbin i ovakav patriota, koji okreće drugi obraz. I tako, to je to. Kako kaže Hristos, vi ste kao okrečeni grobovi, spolja lepi, a unutra puni svakog đubreta. Da, parafraziram, ne znam tačno frazu, ali to je to. Mi smo samo simulacija onoga što su bili naši dedovi. Narod koji se kolje između Breskvice i ove, kako se zove, Teodore, nije onaj narod koji se peo na Kamarčalan. To je, pretpostavljam, još jedna u nizu tema kojima se baca prašina u oči, ljudima sluđuju, dele i banalizuju. Ne može tebe da sludi neko ako ti nisi već poludebila. Znači, to što ti neko pušta te priče, to deluje samo na određeni tip ljudi. Šta tebe briga? I Breskvica i Teodora će za 3 meseca biti prošlost. Ni familija više neće da ih se seća. Znaš, šta te briga ko će pobediti na jednom smešnom takmičenju?
Ili ne znam, da će Kasandra bude puštena iz zatvora ili neće, i to su gluposti. Ja kao predstavnik, više puta ste rekli sam mlad, da, eto, nemam nijednu društvenu mrežu i privilegovan sam da ni moja žena nema, ali mi kada se okružimo, evo sad poslednjih dana recimo prijateljima, vidimo da je to taj neki narativ koji dolazi do tih ljudi, iako ti ljudi nisu previše politični i nisu previše zainteresovani za društvenu ovu političku stvarnost koju mi sada komentarišemo. I zaista mogu da posvedočim tome da se ta polemika sada o Breskvici i toj pesmi Zapamti Ramonda, da se podigla na jedan nivo koji onako, osim što je neprikladan... Fali mu samo deseterac, ono, da se opeva epska borba. Da, ali da li je moguće da, recimo, da li moguće da sad tamo neko sedi, na primjer, u nekoj biji, u nekoj službi i baš ide dotle da se i time bavi, na primjer? Ili je prosto narod toliko, kako vi kažete, poludebilan, da prosto ne mora niko ni da se trudi oko toga? Ja mislim da je tamo nagomilano ozbiljno iskustvo tokom decenija, iskustvo manipulacije. Ono se samo uvećalo uplivom stranih službi koje pipaju i ove naše službe, izvinjam se, i oni sad imaju tavistog fore. To više nisu one fore, ajte prebijem pa da budeš moj, nego su sad ovo tavistog fore, kako se igrati ljudima. Pritom oni imaju jedan izopačen smisao za humor. Odličan, ali moj Monty Pythonovski smisao za humor sa kojim rade sve, izvode čitav ovu predstavu pred nama. I bilo je pre 20. godina priča kao, eto, nestala je bija, sad je to sve u redu, i on, ko će da nestane? Onaj ko ima 200.000 dosijeja, taj će nestane. Pa daj, nemoj, ti ja da imamo 2.000 dosijeja, samo od toga bi živeli celu života. U ti 2.000 bi našli 100 koje ćemo cedimo dok smo živi. To su gluposti, to ne nestaje nikada. to je posljednje što će nestati. Znaš, tako da je ovde stvorena jedna potpuno... Da, reguliše se stvarnost. I to bez neke velike muke. E to, bez muke, znači sad to kako ide sedneš, glatko. Uveče sedmu, uči ćeš par njih i kaže, aj sutra turimo na naslovnu stranu Pantera i Zapatina. Ovo je koje stavimo Pantera, ne veze. E to sam te da spitam. Onda polemika, da, Panter, ma bolje Panter, znaš, onko, to je to. Recimo, ajde s tim u vezi, pa taman da uvežemo nekoliko tema, konkretno hteo sam da se nadovežem, pošto uveren sam da vi se slažete da ne postoji autentičan politički predstavnik onih ljudi koji su nekada davno u tom topličnom kraju i po tim predavanjima vaših predaka bili spremni da junački ginu, apsolutno, iako smo imali neke koji su pledirali da to budu, pa čak i javno, pre svega mislim na ovu grupaciju Mi glas iz naroda, i pre nego što se i njima malo pozabavimo, hteo bih da se osvrnem na ono što je neposredno vezano za njih, a tiče se isto ovoga, kad kažete Vučić sedne pa smisli nešto, da li ste ispratili možda ono izveštavanje Informer televizije iz neke kafane gde su gospodine Nestorović? Da. Kako komentarište to? Da li možete zamisliti da je sad recimo Aleksandar Vučić nakon, ili dok je to gledao, možda čak i u lajvu, što se kaže, ono, umire od smeha, od te bizarnosti i tragikomedije? Da, ja verujem da jeste. Ako je gledao, verujem da jeste, jer ono, mislim, meni je inače Nestorović, ja ne mogu budem objektivan. On mi je simpatičan ko bombardovanje, znaš, nekako teško ga podnosim. A on je simbol onoga što, kako ti kažem, onoga što Srbija danas jeste. To ti je produžetak Gazda jezde, da fine, vidojte, Zorke, Alana Čumaka, koji je bio još, Gershon, onaj, Beli mag. On je direktan nastavak svega toga. I uvek imaš tu crtu. Nastavak te loze, onako. Samo što su crveni to hapsili, a ovi su shvatili upotrebnu vrednost takvih ljudi. Takvi ljudi. Moja prijateljica, sad to je samo jedna crtica u 15 sekundi, je držala pedijatrijsku ordinaciju preko puta Trgočevića. Kod nje uđe jedan pacijent na sat vremena, a kod Trgočića je red 30 metara. Popa dajte, jebeš lekara, znaš, to je tako. Popa dajte, maga dajte, vračaru dajte. Znaš, to je narod... I dobili smo. Pa to je znak punog propadanja jednog naroda, odnosno njegove nemogućnosti da pogleda u činjenice i u stvarnost. Ko beži od stvarnosti? On je ko trpi od nje. A da li ljude koji su glasali za tu opciju, sad se prebacujemo definitivno na njih, na Mi glas iz naroda, smatrate iskrenim opozicijom nastrojenim glasačima ili ne? Pošto se dosta polemike oko toga povelo, da su... Dobre, iskreno opozicijom glasačima. Pa ti ljudi, pazite, tu ima, ako se ne varam, oko 200.000 ljudi na nivou Republike. Nisam siguran uopšte. Ja sam siguran da su ti glasovi podeljeni na nekom procentu. Oni koji su opozicioni birači i oni koji su otpali od SNS-a, nešto ih je zabolelo tu među vremenu,
i da je to u nekoj razmeri podeljeno. Ali sve to zajedno nije ni važno. I jedni i drugi su šarlatani, jer pristaju na šarlatanske priče. Na piramide koje leče koronu i te stvari. Tog trenutka su oni, a dobro, oni su birači. To ti je najjeftinije pravo koje možda imaš u životu. Za vozačku dozvolu moraš da ideš 6 mjeseci na kursa. Za bilo koju dozvolu, da budeš birač, samo treba napuniti 18 godina. Ne moraš budeš ni normalan. Znači, biračko pravo je najjeftinije pravo koje možda imaš u životu. Imaš 18 godina, izvolite. Ono pretpostavlja da je svako jednako sposoban da, da znaš, da. Valjda tako mora biti. E sad, ja ću se vratiti malo, to je bilo nekada 17. decembra, u toj izbornoj noći mi smo ovdje ogledali ovog studija, radili uživo prenos i program i bili tu dosta gostovi, negde na kraju te večeri dosta smo pretrpeli komentara negativnih kritika, uvrede i tako dalje, sva trojica, i Nemanja Šarović, Aleksandar Dikić i ja, iako sam eto tu možda bio najblaži u toj kritici, i poći od sebe, nije bitno, Nemanja i Dikić, oni već dosta trpe dugo ove kritike zbog to kritikovanja mi Glas iz naroda, oni, ti ljudi koji ih napadaju, kažu da, da su to vređenja i tako dalje. Ja sam rekao da se bojim da će oni do vrlo brzo se ispostaviti kao korisni idioti ovog režima, i zbog toga sam zaista dobio jednu kofu, ajde, govorit ćemo bez cenzure, govana, zaista taj račun, ali da li se može, znamo u onom antičkom smislu šta znači korisni idiot, možda neko drugi ne zna, ali zaista nisam mislio ništa uvredljivo, prosto to je jedan termin koji postoji, za koji je poznat, i da li su onda ti ljudi zaista ispali, govorimo samo o ljudima, ne samo o ovim predstavnicima, znači akterima, protagonistima te priče, nego o ljudima, običnim građanima, da li si za njih može reći da su ispali korisni idioti? Ali naravno, međutim, to su svi su korisni, čitav sistem je postavljen tako da su svi korisni idioti. Dakle, smo svi mi korisni. Tako je. Da. Čak i abstinenti su korisni idioti, jer i oni mogu da posluže nekoj svrsi. Kaže Platon pre 2500 godina da je demokratija politički oblik u kojem postoje tri sloja. Prvi sloj su političari koji samo drže govore i ništa drugo ne rade. Drugi sloj su njihove pristalice koje stoje oko njih, aplaudiraju i ne daju nikom drugom da izrazi suprotno mišljenje, a treći sloj je ogromna masa naroda koja ima iluziju da su njeno ime vlada. To mi nema šta se doda posle 2500 godina, nemaš dodaš zarez. To je to. Ali ljudi vole tu iluziju, neko ih pita, oni su politička količina. Međutim, izbori su vrlo jednostavni. To je jedna mašina u koju trpaš s jedne strane šušku, trpaš lovu, s druge strane ispadaju glasovi. I ti, Englezi su izračunali davno, u 19. veku su izračunali koliko košta jedan glas. Za taj moment, za neke tamo izbore su izračunali koliko košta jedan birač da se podmiti. Na ovaj ili onaj način, najjeftinije obećanje, najskuplje nekim treniranom čorbe, nije važno, ali to, birači su po definiciji osuđeni da loše prođu, jer sam sistem je lud. Evo sad nas koliko ima ovde, četvoro, petoro, da mi napišemo pesmu. Kolektivno. Kolektivna pamet ne vredi ništa. Svako od nas bi napisao bolju pesmu nego svi petoro zajedno. Ili pismeni zadatak ili bilo šta. Dakle, mi, sama priča o demokratiji je idiotska, ali ona je oblik vere. I vrlo često ljudi koji su najbolje obrazovani najviše veruju, jer su kroz školu najviše standardizovani, najviše su dobri đaci, su adaptibilni. I oni najviše veruju, znaš. One jajare dole na dnu, one se služe demokratijom, shvataju njenu upotrebnu vrednost, ali nikad nisu verovali nju. A ovi na visinama obrazovanja, oni zaista veruju u tu demokratiju, oni su zatočnici i ne primećuju da je to isto vera kao i religija svaka druga. Da ne postoji činjenica koja stoji iza toga kao ozbiljna činjenica. Znaš, ti kad gledaš, u životu jedino kvalitet ima smisla. Kvalitet ima smisla. Kvantitet, ali demokratija jeste igra velikih broja. Već to igranje brojima. Ovo ko je za ovo, ono ko je za ono. Ali kvalitet ima smisla. Austro-Ugarska napala Srbiju kad imala 54 miliona stanovnika, Srbija 4 miliona i 300 hiljada. Ti si mogao samo kvalitetom da se braniš. Pritom, izađe 100.000 ljudi na ulicu ovde koje vodi opozicija i kaže nije izašla kritična masa. Pa koliko vam treba? 6 miliona, koliko vam treba da izađe kritična masa? Zašto? Pa nemate kvalitet. Da imate kvalitet i 30.000 ljudi vam bilo dosta, ali nemate kvalitet. E to je to. Sa tim se suočava svaka demokratija, pre ili kasnije se suočava sa tim. Nema. Ideje su jake onoliko koliko su jaki ljudi koji ih nose. Nema ljudskog materijala, ideje ne vrede ništa. I najgora ideja sa dobrim ljudskim materijalom ima šansu proći.
I to je tako. Pogledaj kako su komunisti došli na vlast, šta su se najeli batina i koliko ih je pobijeno do početka Drugog svjetskog rata. Oni su imali ljudski materijal, mada im ideologija nije ništa posebno. Ali oni su bili spremni. Na žrtvu. Na žrtvu. I istorija to nagrađuje. A one koji su spremni da šetaju do pobede, ja ne verujem da će istorija nagradi, skeptičan sam. Da, u ovom modernom vremenu, evo, u 2024. godini, da li uopšte možemo polemisati o spremnosti na bilo kakvu žrtvu? Dopustiti šansu da takva žrtva, spremnost na žrtvu može da se izrodi? Ja duboko u sebi, mada, sad, ni moja vera je sumnjiva, jel, kao i svaka druga, ja verujem da ljudi znaju šta je šta, ali neće da znaju. Znaju. Svi mi znamo šta je pravedno. Negde u suštini znamo šta bi bila pravda. Intimno. Ali pravda često ume da bude skupa. Znaš, ti kad gledaš nekog Nikolu Kaluđerovića, znaš ko je Nikola Kaluđerović? On je ubio ubice svoga sina. Starac je iz Crne Gore. Svi mi znamo da je to pravedno. Ali sistem kaže to nije pravedno. Pravedno je da je policija uhapsi, pa sud odredi kaznu, pa... Znaš. Mi svi znamo šta je pravedno, znamo šta je dobro. I kad se pojavi ova opozicija, mi duboko u sebi znamo da od njih nema vajde. Ali negde običaj i red nalažu kao nemamo bolju opoziciju, ajde ih podržimo. Znaš, šta to znači? Šta to znači? Nemam bolju ženu pa ću držim ovu. Pa nije meni to motiv da drži ženu. Da. A hajde, pošto primičemo se kraju emisije, ostavit ćemo na samom kraju onih para termina da razjasnimo. Međutim, želim da vas pitam za naturalizam u politici. Dakle, vi ste jedan od retkih ljudi koji u Srbiji zastupa taj način razmišljanja i zanima me koliko smatrate da je bitno da se danas politika sagledava sa tog stanovišta? Politika može pravilno da se sagledava samo sa tog stanovišta, sa doktrinarnog stanovišta. Znaš, doktrinari čitavog veka savjetuju život i svet kako treba se odvijaju. Međutim, život i svet imaju svoju logiku. Ti ga sad nišaniš, ono, doteruješ ga da ne mrda, da ne diše, ali ono hoće i da diše i da mrda. Prema tome, život se gleda onakav kakav jeste, a ne kakav treba da bude. Svi mi znamo kako treba bude, ali on ne ide tako. I onda doktrinari redovno prosipaju suze na hartiju, znaš, ono, kao niko ne uzima zaozbiljno njihove ideje, život ide svojim tokom. Oni koji analiziraju život, koji se razumeju život, poput Bizmarka, poput Cezara, poput Čerčila, poput tih velikih političara, Palmerstona, oni operišu životom kakav jeste. Oni ne traže savršen život. Oni traže život koji je za njih koristan, za njihove države u tom trenutku. Ja kad pomenem u emisiji, recimo, geslo Bizmarka, znaš kojem je bilo geslo? Krvi Božje. Kaže, kako možeš to da kažeš, kakva krvi Božje? Ali krvi Božje su činjenice ovoga života. Mi to gledamo ovog trenutka u Gazi, ovog trenutka gledamo u Ukrajini. To su činjenice života. Možemo mi ih ocenimo kako hoćemo, ali one neće nestati zato što ih mi ocenjamo negativno. A mi se trudimo kao činjenice, predstavimo međunarodno pravo, Ujedinjene nacije, humanitarne pomoći. To je dobro za brisanje dupeta, ali generalno to ne daje rezultat, jer to nije život koji jeste, nego život koji treba vode. I to se onda kaže, to su naši visoki ideali. Međutim, između visokih ideala i stvarnog života zjapi tolika provalija da to ne može se premosti dobrom voljom. Znaš, suviše velika breša. A kako bi moglo se premosti? Nikako, nema ideala. To je, prati život kakav jeste. Nijedan dobar političar nije menjao svet dok nije seo u sedlo. Svet ne može se menja dok nemaš vlast. Znači, dok nemaš vlast ti gledaš kako da se snađeš u svetu kakav jeste. Kako da se pozicioniraš u stvarima kakve su. Kad imaš vlast, onda vidiš kako ćeš. Onda možeš nešto i da promeniš. Opet u sklopu međunarodnih okolnosti i svega drugog, ali opet možeš nešto mrdneš. A ovi što popravljaju svet sa nivoa teoretičara, toga nema ništa, može samo da prolije suze na hartiju ili da se dovati praktične politike pa da nešto uradi. Nema tu, nema neke velike tajne. Nikad nije bilo, nikad ideali nisu vodili nikuda. A ona priča koja je sada dosta aktuelna, rekao bih da bi svaki pojedinac, evo konkretno recimo, na primjer u našoj zemlji, prvenstveno trebao da počne da radi na sebi, da se bavi sobom, da bude što bolji za svoju porodicu, za svoje okruženje. Tako je. Ako si dobar Srbin, nećeš dozvoliti đubre u rekama. Ako si dobar Srbin, nećeš dozvoliti bezobrazluk neki. Znaš, ti moraš na mikroplanu da dokažeš da vrediš. Šta sad ti meni skačeš ispred skupštine, nešto...
a na mikroplanu ti žena vuče uši, pa to ne ide tako. Znači, da. Čovjek mora, ako hoćemo, budemo dobri, ajde budemo prvo dobri sinovi, dobri roditelji, dobri muževi, znaš, da pokažemo da smo vredni nečega. Ne možemo mi ovakvi kakvi smo, poglede se. Moramo ima onaj film, vidim da si filmofil, pa si gledao sigurno film, onaj Bili smo ponosni ratnici. U aboriđinima, nisi gledao. Aboriđini, negde u Australiji, naravno, kao i sve primitivne narode, njih razbija alkohol, oni su se uklopili u društvo, rade. Peru leševe, bacaju đubre, pošto nemaju školu. I sede po kafanama i piju kao životinje i na kraju filma jedan kaže drugom, gledaju se ovako u farmerkama. Kaže, pogledaj nas na što ličimo, a samo jednu generaciju ranije smo bili ponosni ratnici. To smo mi danas. To smo mi danas. Pošto nismo u stanju da budemo ponosni ratnici, mi smo onda demokrate. Imamo raspoloženja određena, mi smo borci za ljudska prava. Da imamo krvi u sebi, mi to ne bismo bili. Mi bismo se izborili za ono što hoćemo. A ovako mi uvek tražimo da nam neko da. Nema u tuđoj ruci samo jedna stvar rasti. To je poznato na. Gospodin Milenković, odlučio sam da ovom prilikom ne razgovaramo o leksikonu tom vašem. Ne moram, ajde. Da ostavimo to za neki drugi put, jer ne bih želeo da ovako je nadahnut niz vaših misli koje ste definisali sad u ovom poslednjem što ste rekli, narušavam nekim šaljivim i ciničnim terminima, tako da mi ostaje samo da vam se mnogo zahvalim na izdvojenom vremenu i eto, nadam se da vam je bilo ugodno i da ćete nam opet doći. Nema na čemu, sine, i ti si zlatan dečko i uvek ću doći. Mnogo vam hvala na tome i eto, vidjet ćemo se nekom drugom priliku. Poštovani gledalci, moj sagovornik večeras bio je Milan Milenković, politikolog i urednik 2M Radija. Vama hvala na pažnji i do sledećeg gledanja.